poslovi su izuzetno nezavistan sistem i nje imamo osobu koja to vodi. Meni, moja uloga je tu interesantna formalno u tom sistemu, ja sam podređen njoj. I ja sam svestan da ako se baš ne služimo, njena je to za nja, jer se tiče njegovog sistema. Ja ne, iako sam ja suvlasnik i u nekoj strukturi iznad nje, ovde operativno, ako se ona meni kaže ne, ja moram da slušam, nema drugi.